U Beloj kući došlo je do prvog sukoba, naime Kristijan Golubović hranom je pogodio Lil Broxa zbog prozivki koje je pričao iza njegovih leđa. Mnogo se drugara su umešalo u ovoj sukob kako bi smirili situaciju, obezbeđenje je odmah uletelo i sprečili su haos. Nemoj molim te, tek smo došli, rekao je Miki. Neću bre, dodao je Kristijan. Međutim, umešao se i Uroš Čertić, ali ga je obezbeđenje sklonilo. Ona mene ide kroz tebe, matora, šta se smeš, pričuje Uroš. Hajde, hajde, smirivao je Kristijan situaciju. On je mene gadno prozivao, pa sam rekao da će malo salatu, govorio je Kristijan. Ovo nije tvoj nivo, poručio je Zvezdan. Tu smo da se zezamo, pričamo, rekao je Miki.